ovakvoj vetrometini ona je onako baš borac i hrabra je i jako duva vetar, ona to odrađuje onako 100% daje sve od sebe. Dobro, vidim da si dobro i pokrila s obzirom da znamo da je otkudan ovaj styling. Da, ne znam baš da li je za vašu televiziju. Da, možemo pa da proverimo skinem. Pa ako budu bilo zabraćeno. Sjajno. Sad ću ja dođem. Čekaj. Ti se plašiš da stojiš pored lepe? Ja. Okej. Okay. Jel previše za televiziju? Pa nije, zašto bi bilo? Pitam. Ne, nije. Atraktivno i seksipilno i to je to. Nikolina nije sve u granicama normale. Nikolina nije ovde da podrži da... Pa nije ovaj fizički možda tu, ali definitivno ona podržava ovo što ja i Sonja radimo i mi se znamo svi generalno jedan duže izvesni period i onako poželjala nam je još jutros kad smo krenuli da snimamo svu sreću i da damo sve od sebe da to izgleda kako treba. Da, da. Kakav je Sale sa Plavušem? Sjajan. Ja mislim, ne, on je prvenstveno jedan genijalac, jedna legenda, nevezano da li je žena ili muškarac u pitanju, ali prema ženama, barem ovo što sam ja sada i na spotu, i pošto se stvarno već dugo privatno poznajemo, uvek divan, sa njim je uvek biti lepo u društvu.